Drago braći i sestre, ja se radim što ovog subotnog prijepodneva mogu biti sa vama. Za mene je bilo zaista pravo zadovoljstvo u toku ove sedmice družiti se sa vama, zajedno otvarati Bibliju i mislim da je ovo bilo jedno izuzetno blagosloveno vreme, bar za mene, ali nadam se i za sve vas koji ste bili ovdje zajedno sa mnom. Družiti se sa Bogom, sa njegovom reći je nešto najlepše. A posebno kada dođe ovaj sveti subotni dan, ja osjećam takav mir, blagoslov, upravo ono što je Bog obećao da će dati, to osjetim svake subote. I evo, hvala Bogu danas što možemo biti ovdje, na ovom mjestu i da slavimo Boga. Ja bih želio danas također da zajedno razmišljamo iz Božje reči. Imao sam puno puta priliku tako kao propovednik kada bi se vratio iz neke crkve i onda bi došao u matičnu da pitam kako je bilo danas. I mnogi mi rekli, ovo bilo jako lepo, bilo je dobro. Kako je bila propoved? Odlična. Što je dobro propovedano danas? A pitam u čemu je bilo riječi. Pa ne mogu baš da se setim, ali je jako dobro bilo. Ja ne bih želeo da bude to danas tako. Ja bih volio da ono što se kaže zaista ostane duboko u našem srcu. I tematika koja je danas, mislim da će isto biti važna za svakoga od nas. Spasenje kroz žrtvu. U stvari mi smo čitave ove sedmice naglašavali kako možemo dobiti spasenje. A to je jedino kroz Isusa Hrista. Nema drugog puta i nema drugog rješenja. Žrtva koja je data za nas. Ali, evo mislim da će biti korisno za nas danas da razmišljamo o nečemu što se često spominje, čitamo, govorimo, ali da li to razumemo? Ja ću vas danas malo i pitati, vi budete slobodni. Želim da ovo danas bude jedna korisna komunikacija. Naime, u službi sam primetio da ako nešto ne možemo definisati u jednoj rečenici, da mi to onda ne znamo. Jednom prilikom, jedna devojka proučavala je osnovne istine Svetoga pisma i onda, kada je došla sa jednom starijom biblijskom učiteljicom koja je već bila u penziji, došli su do tematike, mislim da je broj 16, spasenje kroz Novi Zavet. I kaže, pa to je nešto što ti znaš, ti si od malena, u crkvi, ti čitaš Bibliju, nema potrebe da gubimo vrijeme, idemo dalje. I ona dođe posle kod mene i kaže, mene je bilo sramota da ja kažem, ali ja ne znam o čemu se ovdje govori. Ja ne znam šta je to. I onda sam ja sa njom zajedno proučavao. A želim danas vas da pitam, da li vi znate šta je Stari Zavet i šta je Novi Zavet? Sada. Vidjet ćete kako je ovo stvar jednostavna. Ali su teolozi jako zakomplikovani. Da vas pitam, šta je Stari Zavet ili Novi Zavet? Ili što neko kaže, oni su jedan. Kaži glasno da svi čuju. Starijot je samo postar od novijeg. Po vremenu. Inače ono je isto. Ono je isto, jel? Dobro. Ima li neko drugo mišljenje? Starijot je proročanstvo za vladinjata na novijeg. To je? Ima li još neko mišljenje? Novi Zavet je postar od starijeg. Evo vi kažete, Novi Zavet stariji od starog. Ajde da vas pitam sad. Da li neko da misli drugačije? Koji je zavet stariji? Stariji ili novi? Vidite da nije to baš tako jednostavno, jel da? Znači nismo jedinstveni. Evo. Ako isključimo zavet, misleći na Biblija, knjige pisane pre Hrista i posle Hrista, onda je zavet novi stariji. Jer zavet je ugovor, dogovor. Bog napravi zavet sa Izrael i to je zavet što to još go napravilo je upravo zavet na spasuvanje. Znači dogovora, ne knjigu. Ok, znači, zavet znači ugovor. Kada govorimo o teologiji, onda ne mislimo na knjige koje su pisane do Hrista i knjige koje su bile pisane posle Hrista. Očigledno neko koji ih je tako podelio, imao je neko svoje razmišljanje, ali kada je u pitanju teologija, onda to nije tako. Još jedno pitanje. Je stari ili Novi Zavet? Ajde da čitamo biblijski tekst. Nalazi se zapisano u Jevrejima, poslanici
u 8. glavi, u 7. stihu. Šta ovaj tekst kaže apostola Pavla? Jer da je onaj prvi bio bez mane, ne bi se drugom tražilo mesto. Dakle, on kaže prvi zavet i drugi zavet. Dva zaveta. Šta je stariji, prvi ili drugi? Šta dođe prvo? Broj 1 ili broj 2? 1. Šta je to prvi zavet? Pred Hrišta. Koji, stari ili novi? Novi je prvi. Koja mu je mana bila? Jer je zapisan na kamenicu, a novi na mesnom srcu. Dobro. Kako ćete definisati? Definicija u jednoj rečenici. Šta je stari zavet? Zavet znači ugovor. Imamo dva ugovora. Imamo stari ugovor i novi ugovor. Šta je sadržaj staroga ugovora? Za ugovor su potrebne dve strane. Šta je sadržaj novog? Izvoli. Во Стариот Завет беше одбран еден народ, Израел. А во Новиот Завет одбрани сме сите. Сите сме Израел. Цел свет е Израел. Во Стариот Завет Израел сгреши на Бога многу пати. Многу пати беше помилован од Бога. И кога дојде Исус Христос, рече дека сите сме негови. Сите кои што го барат него, во светот се негови. Тоа е разликата помеѓу Стариот и Новиот Завет. Dobro. Sve u svemu lepo vi pričate. Ja vas isto ne razumijem. Ja sam sad stavljam u položaj koji pojma nema. Znate? A hoću sve da znam. Kaže meni profesor, to nikada neću zaboraviti, kad sam ja bio u srednjoj školi. Ako ne umeš jednostavno objasniti, ti to ne znaš. A mi volimo to jako lepo da nakitimo rečima, ali ja volim sad sadržaj. Kad je onda uspostavljen Stari Zavet? Ще го раje. Sestra Ljubice? Stari Zavet znamo da je uspostavljen na gori Sinaju, kad je Bog govorio, a narod je obećavao da će to tako ispuniti. Dobro, hvala ti puno. Sinaj. Šta je bilo pre Sinaja? Kojim zavetom se spašava recimo Mojsije, ili vidimo još malo ranije Avram, Adam, starim ili novim? Koji je to zavet? Vidite kako je to interesantno. Vanča, izvoli. Njemu sam davao nagradu, moj auto ako mi odgovori na neka pitanja vezana za ovu temu. Budući da je javni zakon od postane sveta, onda on pripada u Novom Zavetu, onda novi je stari zakon. Dobro. Ima li još neko razmišljenje? Ja sad mogu da vas testiram i da pitam recimo, jer mi danas živimo u Starom ili u Novom Zavetu? Ima li neko ko živi u Starom danas? Ko? Ko živi u Starom Zavetu? Izrael. Ajde sada da razmišljamo malo slobodno, rasterećeni svega. Idemo do Sinaja. Ali želim da vam kažem. Sinaj i ono što se događa na Sinaju, taj ugovor je tip, slika Starog Zaveta. Bog razgovara sa svojim narodom i daje im obećanje. I kaže ovako, u drugoj knjizi Mojsijevoj, u 19. glavi, u 5. i u 6. stihu. A sada, ako dobro zaslušate glas moj i uščuvate zavet moj, bit ćete moje blago mimo sve narode, premda je moja sva zemlja. I bit ćete mi, pazite što im kaže, carsko svešteništvo. Narod svet. To su reči koje ćeš kazati sinom Izraeljevi. Dakle, Bog im daje neverovatne blagoslove, obećanje. Vi ćete biti moje carsko sveštenstvo, vi ćete biti sveti narod. A šta Bog traži za uzvrat?
Poslušnost. Sjećate se one šeme koje smo jedno večer govorili? Da držite 10 reči koje su napisane na 2 kamene ploče. Šta Bog traži od nas danas? Jel' tako isto? Šta je odgovorio izraelski narod? Ajde čitamo. 2. Mojsija 24:3. I odgovori narod jednim glasom i rekoše. Šta? Činit ćemo sve što je rekao Gospod. Je ovo sve dobro? Bog i danas uspostavlja zavet sa tobom i sa mnom. I šta mi odgovaramo? Činit ćemo sve što si ti traži od nas. Nema nikakvih problema, tako? Sjećate li se one šeme? Ajde, nisam je sada pripremio ponovo. Bog je kakav? Koje su njegove karakteristike? Svet, pravedan, dobar, večan, istinit. Kakav je čovjek? Je čovjek svet? Nije grešan. Je čovjek po svojoj prirodi pravedan? Nije, nepravedan. Je čovjek po svojoj prirodi istinit, uvijek govori istinu? Nije, on je lažni. Smo mi večni. Možemo li mi biti jednaki sa Bogom? I nema nikakvih problema. Ne možemo. Kada mi pokušavamo da živimo po zakonu, rekli smo da je to legalizam. Gde je problem? Činit ćemo, mi ćemo činiti sve što je Bog rekao. Ja ću sve činiti. Dakle, nema problema, ja ću držati zapovesti, nikakav problem nije. Izraelski narod rekao, mi ćemo sve činiti. I šta se dogodilo? Ajde da samo pogledamo. Čim je zavet potvrđen? Mojsije uze krv i pokropi njom narod i reče, ovo je krv zaveta koji učini Gospod s vama za sve reči ove. I koliko dugo traje ovaj zavet? Mojsije odlazi na goru, a narod šta je napravio na zemlji? Napravio je zlatno telo i šta kaže? Ovo su bogovi tvoji koji su te izveli iz zemlje Misirske. 40 dana je prošlo, a oni su već zaboravili na Boga. Strašno. Čitamo 2. knjiga Mojsijeva 32. poglavlje 4. i 19. stih. Spominje se Zarona, kaže, a on uze iz ruke njihovi sali u kalu i načini telesa liveno i rekoše, ovo su bogovi tvoji Izraelju koji te izvedoše iz zemlje Misirske. I kad dođe Mojsije blizu okova, ugleda tele igre, te se razgnjevi Mojsije i baci iz ruku svojih ploče i razbi ih pod gorom. Moram priznati da sam ja dugo bio uznemiren kako je Mojsije imao smelosti i hrabrosti da baci te ploče. To je Bog pisao svojim prstom. A onda sam shvatio koja je bila poruka. Dakle, šta je značilo razbijanje ovih ploča koje je Bog dao? Da nisu ispunjeni uslovi zaveta. Ponovo davanje ploča jasno označava Božje trpljenje i milost prema ljudima. Milost koju Bog ima prema nama ljudima. Kako biste mogli definisati Stari Zavet sada? Evo, kazali smo njegov tip. Koja bi bila definicija Starog Zaveta? Dobro, imate li još neku mislu? Iz onoga što smo čitali, biblijski tekst, ja volim biblijski tekst da bude definicija. Sve ćemo činiti. Tačno. Temelj. Nemojte nikada zaboraviti ovo. Nikada. Kada god razmišljate o ome, definicija ili temelj, što rekla sestra Ljubica Starog Zaveta je čini tako i bit ćeš živ. Zavet traži apsolutnu poslušnost. Stari Zavet, apsolutnu poslušnost. Čini tako i bit ćeš živ. Se slažete sa mnom? Kad je uspostavljen ovaj Zavet? Na Sinaju? Moje treće pitanje. Ko može da živi po ovom principu i da bude spašen? Jel ima neko? Da može živjeti ovako i da bude spašen?
Šta kaže Biblija? Nema nijednog. Koja je mana Starog Zaveta? Jer da je bio bez mane, ne bi se drugom tražilo mjesta. Koja je mana? Koji je nedostatak za nas? Pa ne možemo da se spasimo Starim Zavetom. Izvoli se. Sami sami da se spasimo, to svoja sila. Oni satale sami da to učine. Tačno. Mogu ga jaske učinam da možete vi da se spasite. Znači, problem Starog Zaveta je što ćemo mi činiti. Mi ćemo to ispuniti, mi ćemo sve uraditi, a ne možemo ništa. Kad je uspostavljen Stari Zavet? Gdje je njegov početak? Od kada on vredi? Kako? Do Hrista taj. Kada je Bog stvorio Adama. Kako je Adam živeo? Savršeno po volji Božje, tako? Da li je Adam poznavao i znao za Božju volju i za zakone? Znao je. Ako sagrešiš, šta je bila rečeno? Uzmeš, umrećeš. Umrećeš ako uzmeš. Od kada datira Stari Zavet? Po kom principu živi ceo svemir? Po Starom Zavetu. Oni su poslušni Bogu. I oni žive. Čini tako. Oni nisu nikada zagrešili. I oni žive po tom, ja ću sad reći, po večnom principu. Stari Zavet je večan. Nepromenjiv. Ali, gde je problem? Problem je što su naši praroditelji pali u greh. I mi ne možemo više da živimo po principima kojim živi čitav svemir. Jer oni nisu zagrešili, je li tako? Ali nismo pali u glib greha. Kako da se izvučemo svojom silom, da se ponovo vratimo? Ne možemo. Nastala je jedna nova situacija na nebu. I Bog je nešto sada morao da uradi. Da bi nas izbavio iz gliba i vratio nas natrag u nebesku porodicu, on je imao samo jedno rješenje. A to je, on će se spustiti dole na zemlju. On će platiti prestup. On će nas izbaviti. To je nešto novo. To je Novi Zavet. Novi Zavet se sagledava u ličnosti Isusa Hrista. I jednog dana kada Isus bude došao i odemo gore na nebo, mi nastavljamo da živimo po večnom principu Starog Zaveta. Je to komplikovano i teško? Nije. Prema tome, može li neko da se spasi Starim Zavetom? Ne može. Slika o kojoj smo govorili na Sinaju je princip Starog Zaveta. Bog je objavio 10 zapovesti koje su uvek važile, one su večne i one su nepromenljive. I kada je Bog objavio i tražio od naroda poslušnost, da je kojim slučajem izraelski narod rekao, Gospode, u Tvojoj sili mi ćemo to činiti. Tvojom pomoći. To bi bilo sjajno. Ali oni odgovaraju, nema problema, ti to od nas tražiš, mi ćemo to učiniti sve u redu. Ali to nije izvodljivo. Mi ne možemo živjeti tako. Mi ne možemo na ovoj zemlji živjeti po starozavetnom principu i kazati sve u redu, biti spašen. Ne. Mi možemo samo na drugačiji način da nađemo spasenje. Kada je naš praotac Adam pogrešio, znate šta se dogodilo? Bog se javlja i kaže njemu u 1. Mojsijevoj 3.15: Evo mećem neprijateljstvo između tebe i žene, između semena tvojeg i semena njezina i tako dalje. I onda u Edemu šta je uradio? Bog uzima jagnje i prinosi ga na žrtvu. To jagnje je slika Božjeg jagnjeta. Prema tome, to je slika Novoga Zaveta. Sve što se događalo pre Hrista, čitav onaj sistem prinošenja žrtava je ukazivao na jagnje Božje.
to je novi zavet. Prema tome, od Adama pa do nas danas postoji samo jedan način ili jedan sistem spasenja, to je kroz žrtvu Isusa Hrista, to je novi zavet. Razlika između starog zaveta i novoga je ogromna. Oni nisu jedan zavet. Ne mogu biti jedan zavet. To su dva različita zaveta. Koliko će trajati novi zavet? Jeste me pratili? Večno? Ne. Novi zavet je privremen. I on će trajati dok Hristos ne bude došao. Kada Isus bude došao, pa nema više potrebe za žrtve. Nema više greha. I mi nastavljamo da živimo onim principom poslušnosti. Kako živi čitav svemir. Ali ovo teško bilo, jel da? Dobro. Ajde da vas pitam, pre što pročitam ovaj tekst koji kaže, ajde pročitat ćemo Jeremija 31:33. Pazite što kaže ovdje. Evo idu dani, govori Gospod, kada ću učiniti s domom Izraeljevim i s domom Judinim novi zavet. I onda spominje, ne kao onaj zavet koji učini s ocima njihovim kada ih izvedok za ruku iz zemlje Misirske. Jer onaj zavet oni pokvariše. Ali s vama sada, posle tih dana, čini novi zavet. I novi zavet se sada zasniva na novim obećanjima. A to je, ja ću vam pomoći. Ja ću učiniti mjesto vas. E sad jedan test, da vidim da ste mi dobro razumeli. Slušajte pažljivo pitanje. Ko danas, živi po principima staroga zaveta, a bit će s nama na nebu? Znači, da ste mi dobro razumeli. Još jednom ću ponoviti. Ko danas, bukvalno danas, živi po principima staroga zaveta, a sa nama će biti gore na nebu? Adam ne živi danas. Niste ne slušali? Još jednom ću ponoviti. Danas. Koji je danas? 10. novembar. Ko živi danas po principima starog zaveta? A vi ste s nama na nebu. Vančo, tebi sam to pitao i ovaj ću sam ti auto ako mi odgovoriš na to pitanje. Da bi sad znao odgovor. Danas koji žive po principima starog zaveta, a vi će s nama na nebu, na prestolu Božjem, pevati i slaviti Boga s nama zajedno. Ko? A Mojsije ne živi danas, oni gore na nebu. Dobro ste rekli. Tačno, Mojsije je jedan od tih, upravo ste. To je tačan odgovor. Enoh isto tačan odgovor. I Ilija je tačan odgovor. Ima još neko? Ima još neko? Kako? Tačno, anđeli. Pa ceo svemir živi danas po tom principu. Bit ćemo zajedno na nebo, tako? A drugo pitanje, ko ljudi danas živi po principima starog zaveta, bit će s nama na nebu? Ma nema nijednoga. Niko. Prema tome, starim zavetom se niko ne može spasiti. Spasenje se nalazi jedino u Novom zavetu, u žrtvi Isusa Hrista. Drago mi za ovo. Dakle, tekst kaže ovdje, oni su pokvarili taj zavet i Bog s njima čini jedan novi zavet. I šta kaže u ovom novom zavetu? Ja ću im biti Bog i oni će biti moj narod. Bog u ovom novom zavetu obećava, metnuću zavet svoj u njih. Na srcu njihovom napisat ću ga. On se razlikuje od starozavetnog, jer starozavetni se kaže zasniva na ljudskom obećanju. Novi zavet zasniva se na Božjem obećanju. Ja ću to učiniti. Ja ću metnuti to u srce vaše. Ja ću razbiti to staro kameno srce i u srce mesno ja ću to napisati. To je razlika. I Duh Božji, Duh Sveti je taj koji nam pomaže da mi živimo po Božjoj volji. Mi ne držimo zapovesti da bismo se spasili, jer što tako niko ne može spasiti. Držimo zapovesti zato što smo spašeni. Zato što je Bog na Golgotskom krstu platio za moje grehe. I ja svaki put ako bi kršio zapovesti, ja u stvari njega vređam.
On mi pomaže Duhom Svetim da ja živim po njegove volji, po njegovim zapovestima. I kako je to sjajno, divno. Prema tome, u Jevrejima 8.6 čitamo sljedeće. A sada dobi bolju službu, kao što je posrednik boljeg zaveta koji se na boljim obećanjima utvrdi. Zašto je za mene ovo bolji zavet? Zašto je za mene njegova ova služba koju sada obavlja na nebu bolja služba? Zato što sam ja nemoćan. Zato što ja ne mogu u svojoj sili da dobijem nebo. Nego on to čini. Zato je za mene to bolja služba. Zato je za mene to bolji zavet. To su bolje obećanja. Jer ona za mene ne znači mnogo, ne mogu ništa da uradim. Jevrejima 9.16 kaže: jer da je zavet valja da bude i smrt onoga koji čini zavet. Jedna od možda najljepših slika koje smo mogli naći u starozavetnim knjigama bio je moment kada je Bog se javio Avramu i onda mu rekao: Avrame, pođi na brdo Moriju i prinesi sina svojega meni na žrtvu. Pokušajte se sada staviti u položaj Avrama. Ko je prinosio djecu na žrtvu? Su radili paganski, neznabožaški narodi. Da je on kojim slučajem sada probudio ženu i rekao: ženo, ja idem da prinesem Isak. Ona ne bi se s tim složila nikad, to bi bio rat. Ali on je prepoznao Božji glas. Ali bio šokiran i zbunjen da Bog ovako nešto traži. I onda je krenuo, 3 dana je hoda i imao dok stigne do brda Morija. 3 dana on se molio, očekivao je da će Bog odustati i da će mu reći: vrati se natrag. Ali Bog ćuti. I Avram sada ide prema tom brdu. Njegov sin Isak, mlad, u snazi, nekih možda oko 20 godina, nosi grane drva i gleda u svog oca. Očigledno je moj otac već ostario. Sve je tu, ali nema žrtve. Kaže: oče, pa gde je žrtva? A on odgovara: Bog će se sinko postarati. Ali ja vjerujem da je on to kazao sa dubokim bolom. On nije njemu mogao reći: sine, ti ćeš biti žrtva. I onda kada su došli do ovoga žrtvenika, Avram saopštava da je Božja volja da on bude žrtvovan. Isak je mogao da ga otkači, odbije, gurne, jači je bio. Ali on je bio spreman dragovoljno da bude žrtvovan. Kako je to bilo poslušnost? Avram je imao veru da će ga Bog iz mrtvih podići. I onda, kada ga je svezao, kada je bio položen, kada je Avram uzeo nož da prinese sina, u tom momentu on čuje Božji glas: Avrame, Avrame, ne diži ruke svoje na sina svojega. Sada poznak da se bojiš Boga. I u tom momentu on vidi tamo jednog ovna kako se zapleo u grane i onda je shvatio: Bog se zaista postarao. Ova slika je pomogla čitavom svemiru da shvate da je plata za greh smrt. Avram je zaista naučio jednu lekciju da će se Bog postarati. Ovo kušanje nije bilo potrebno Bogu. Bog je znao koliko je Avram veran, koliko može podneti, ali on to nije znao. I zato ovo mjesto se zove Gospod će se postarati. I na tom mjestu Gospod se postarao. Na tom istom mjestu gdje je nekada Isak bio spreman da bude žrtva, Bog je bio priznat. Hristos je na tom mjestu bio razapet, ali tada nije bilo nekoga ko će reći: ne diži ruke svoje na njega. Bila je to žrtva koja je data za ovu planetu. Bila je to žrtva koja je prinešena za tebe, za tvoj greh. Bog se zaista postarao na tom mjestu da bismo mi mogli danas da živimo. To je veličina njegove žrtve i veličina njegove ljubavi. Dakle, pitanje: ko danas živi u starom, a ko u Novom Zavetu? Jer sad možete da mi odgovorite. Ko danas živi u starom Zavetu? Na zemlji. Ajde da se spustimo malo na zemlju. Da ne mislimo sad o anđelima, sad mislim samo o ljudima.
Jel niko? Jel ima neko ko živi danas po principu Starog Zaveta? Vrtite glavo. Jeste sigurni u to da nema niko? Ko ima? Odlično. Svi oni koji danas pokušavaju da se spase, držeći zapovesti, a njima ne treba Božja pomoć. Ajde da samo kažem. Ima ljudi koji meni kažu ovako, a šta meni fali? Dobar sam, ne kradem, ne lažem, molim se Bogu, idem u crkvu. Pa što ja ne mogu biti spašen? A jeste čuli tako nekad razmišljeno? Šta to u stvari želi da kaže? Ja svojim dobrim delima sam valjda to zaslužio. Valjda sam ja to zaradio. A da ne spominjemo ljudi koji su spremni novac da daju, da se žrtvuju. Pa da se sagrade i crkve. I da njihovo ime naravno bude upisano tamo, da se zna ko je dao. Kada je Isus bio na ovoj planeti, najteže reči, najoštrije reči, kome je on uputio? Farisejima. Zašto farisejima? Zato što su oni bili slika starozavetna. Mi smo sinovi Avramovi, mi držimo zapovesti Božje, mi smo najbolji. Bog nas je blagoslovio, bogatstvo koje imaju smatrali su kao izraz Božjih blagoslova zbog njihove vernosti. A kad su bili u hramu, sjećate se one molitve, njih dvojice, jedan beše farisej, drugi beše carinik. Farisej se kako moli? Ostim 2 puta u sedmici, dajem 10 od svega što imam i tako dalje i tako dalje. Njemu ne treba Bog. Sve je u redu, on je to sve uradio. A carinik, on se udara u grudi svoje i šta kaže? Milosti budi meni Bože. On ništa ne može. On se odgleda na milost. I šta Isus kaže? Otide kući opravda. Ne onaj nije došao da se opravda. Njemu nema šta da opravda, kad je on jako dobar. Dakle, ko živi u Starom Zavetu? Onaj koji pokušava svojim djelima da se opravda. Ako ja danas imam takav stav u svom religioznom životu, imam takav temelj da smatram da je sa mnom sve u redu, ja držim zapovesti. Nekada mi volimo da se pohvalimo svim, jel da? Kao onaj stari brat u dvorištu kaže svom ocu, eto te služim toliko godina. Luka 15:29. I nikada ne prestupim zapovesti tvoje. Nikada. Pa meni nisi dao ni jareta da bi se proveselio svojim društvom. To vam je tip starozavetni. I ja danas mogu da kažem, ja idem 50 godina u crkvu. Ja sam veran, redovan, čitam Bibliju, biblijsku pouku i tako dalje i tako dalje. Pa valjda sam ja zaslužio. Pa nisi zaslužio. Ako će biti po tvojim zaslugama, teško tebi. Jer onda moraš da gledaš i onu drugu stranu. Teško tebi ako ćeš po zaslugama. Ja po zaslugama ne želim, ja želim po milosti Bože. Inače, kad bi bilo po mojim zaslugama, teško meni. Rimljanima 3:20. Evo je, temelj Starog Zaveta. Jer se delima zakona nijedno telo neće opravdati pred njim. Jer kroz zakon dolazi poznanje greha. Vidite kako, kad imate osnovu, bit razumevanja teologije, onda ne postoji ni jedna teška izjava koju čitate u poslanicama, za koju nekad se pitate, pa šta to znači? Ma prosto je ko pasu. Samo što smo mi teolozi to zakomplikovali. Eto, tu je jedini problem. Delima zakona, kaže Pavle, niko se neće opravdati pred Bogom. Ne može se opravdati. Jer kroz zakon u stvari samo dolazi poznanje greha. Zakon je ogledalo koji nam kaže šta je dobro i šta nije dobro. Zakon nikoga ne može opravdati. Adam ima 2 sina. Kaina i Avelja. Ja mislim, najljepša slika odavno u startu 2 zaveta. Stari zavet i novi zavet. Avelj je prihvatio ono što je čuo svog oca. Jedino možemo se opravdati kroz žrtvu i on je prineo žrtvu. A njegov brat, on je bio zemljoradnik.
Pa čuj, on je stočar, Avel je stočar, ali ja ću doneti plodove zemlje. Ja ću to prineti na žrtvu. I kako je Bog pogledao na taj plod? Na tu žrtvu? Nije prihvatio. Ne može to biti slika spasenja. I toliko je bio Kain ljubomoran. I znate što je uradio? Ubije brata svoje. A danas? Ma ista stvar, pogledajte danas. Svi ratovi se danas vode uglavnom na pitanju religije. Vi danas imate dva tipa religije. Imate one koji žive po principima Novog Zaveta i onima koji žive po principima Starog Zaveta. Sve neznabožačke religije, bez obzira da li je hrišćanska ili ne hrišćanska, zasnovane su na principima ti moraš nešto uraditi. Ti moraš zaslužiti. Da li ćeš moliti Oče naš ili neke oproštajnice ili bilo šta drugo. Ali sve je usmjereno da ti moraš zaslužiti i zaraditi nebo. Ili to je nešto što postoji od početka. Evo definicije Novog Zaveta. Isus je izgovorio, zapisane su u Luki 22:20. Ovo je čaša Novi Zavet mojom krvi koja se za vas proliva. Dakle, Novi Zavet i definicija Novog Zaveta jeste Isusova krv koja se prolila za moj greh. Stari Zavet čini tako i bit će živ. To nije isti Zavet i oni nemaju apsolutno ništa, da kažem ovako, zajedničko. Ogromna je razlika. Ogromna. Kao nebo i zemlja. I zato Hrišćanska adventistička crkva živi i zastupa jedino jedan stav, a to je spasenje kroz novozavetnu žrtvu Isusa Hrista. Dela ne mogu nikoga spasiti. Dobra dela su rezultat moje vere. Rezultat, posljedica moje vere. Kada govorimo o veri, delima, to vam je kao vagon i lokomotiva. Lokomotiva predstavlja veru. Vagoni predstavljaju dela. I uvijek napred ide lokomotiva i ona vuče vagone u kojima se nalaze naša dobra dela. A ne suprotno. Dobra dela su posljedica onoga što ja verujem. Zato kada čitate tamo u poslanici Jekovlja, kaže, ja ću tebi pokazati veru svoju iz dela svojih. Jer to nije samo prazna reč. Ako ja kažem, ja verujem u Boga, a moja dela govore drugačije, psuje, laže, krade, pa kako je to vera? Ali pogledajte kako je đavo mudar. On danas lansira jeftinu veru i kaže tebi, samo veruj i bit ćeš spašen. To jeste samo, da kažem, delimična istina. Mi se svi spašamo verom, ali ta vera mora biti plodonosna. Ona mora pokazati rezultate. I zato dela potvrđuju moju veru. Mi se ne spašavamo delima, da me ne bi neko pogrešno shvatio. Ali ta dela pokazuju moju veru. Ako ja verujem u Boga, ja ću onda to pokazati u svojoj porodici. To će vidjeti moja žena, moja djeca. Tu nema glume. U domu nema glume. To će vidjeti i moji rođaci, moji prijatelji, moje komšije, oni koji su sa mnom u školi, na poslu. Oni će iz dela mojih vidjeti veru moju. Sjećate se posle potopa šta je Noe prvo uradio? Prva stvar koju je uradio, prineo je žrtvu. I Bog je onda stavio duhu oblake, obećavši da nikad više neće biti potop. Dakle, kroz sva vremena, od Adama do Isusa Hrista, ljudi su prinosili žrtve. Zato što su te žrtve u stvari bile slika Novog Zaveta. Spasenje na ovoj zemlji je uvijek bilo isto. Oni su verom prinosili, a mi danas verom se okrećemo na Golgotu i kažemo, Gospode, ja prihvatam to što si ti uradio za mene. Ja prihvatam tvoju žrtvu. Tvoja žrtva je dovoljna. Dakle, tekst, evo čitam sada u Novom Zavetu, Rimljanim 8, 14 i 15, on kaže ovako. Jer koji se vladaju po duhu Božjem, ono su sinovi Božji.
Jer ne primiste duha ropstva, opet da se bojite, nego primiste duha posinačkog koji vičemo Ava Oče. Mi nema razloga da se plašimo, da živimo u strahu. Često čujete možda pitanje, da li ste vi spašeni, jeste sigurni u svoje spasenje? Ja želim da kažem jedno, draga moje braće i sestre. Ja sam siguran ne zato što sam ja dobar, što sam ja to zaslužio. Ja sam siguran samo zato što znam da je Bog na Golgotskom krstu umro za mene. On je moj otac, on je dao žrtvu. Žrtva je plaćena. Prema tome, ja nemam šta da platim. Ja sam to prihvatio verom. I ja se toga držim. To je zasnovano na Božjem obećanju. A ne zato što ja znam da sam dobar, pa ja činim dobra dela, pa ja radim ovo i ono, pa ja sam siguran u svoje spasenje. To je pogrešno. To je pogrešan put. Bog na Golgotskom krstu je umro. Ta vest treba da se propoveda svakom kolenu, svakom jeziku, svakom narodu. Mi imamo spasenje u Isusu Hristu. To je vest koja je potrebna svima. Sjećate se ovog događaja. Šta je Petru Isus rekao? Kada je Petar video Isusa da hoda po vodi, on je rekao, Gospode, reci mi da dođem k tebi. Ja sam spreman ako mi ti kažeš, ići ću k tebi po vodi. A on kaže, hodi. Jel Petar išao po vodi? Jeste. Ali, ja sad pretpostavljam, kako je u njegovom srcu bilo? Drago, gledaj ove moje drugare u čamcu, niko od njih ne hoda. Ali ja hodam. Možda je neka u tom trenutku došla ponos u njegovom srcu. I onda kaže, naišao jedan veliki vetar, veliki talas, i on se okrenuo i u čega je gledao? U talasu, ne u Isusa. I onoga trenutka kada okrenemo pogled od Isusa, makar kakav talas da je, i mali ili veliki, mi ćemo početi da tonemo. A imamo mnogi talas u životu. Mnoge nevolje koji nas udaraju svakoga dana. I zato ako okreneš, dragi moji brate i prijatelju, pogled od Isusa koji se nalazi napred i pogledaš u talas, onda ćeš početi da toneš. Isus je uputio za Petra i šta mu je rekao? Maloverni. Zašto posumnja? Ako je ovo maloverni, šta je s onima u čamcu? Maloverni, zašto si posumnjao? To Isus često želi nama da kaže kada okrenemo svoj pogled i pogledamo u talas, u nevolje, pa onda se žalimo kako nam je teško. Kako nam je teško. Dragi moji braći i sestre, dok god budemo gledali Isusa, nećemo vidjeti talas. Nećemo vidjeti. Gledajte napred. U onoga koji na Golgotskom krstu umro za vas. I ne bojte se nikačega. Nijedne nevolje. Nijednog iskušenja. Cela Biblija i Stari i Novi Zavet ukazuju samo na Golgotu i ni nešto drugo. Hajde da napravimo sada jednu blic usporedbu između principa Starog Zaveta na Sinaju i onoga što je u Novom Zavetu. Dakle, Božji zakon je bio urezat na kamenim pločama, a u Novom Zavetu Bog 10 zapovesti urezuje u naša srca i naše misli. U Starom Zavetu učinjen je sa izraelskim narodom, ali Novi Zavet je učinjen sa svima. Starozavetni sistem počiva na čovekovom običanju. Mi ćemo činiti. Novi Zavet počiva na Hristovom običanju. Ja ću vam pomoći. Stari Zavet je potvrđen krvlju životinje, a Novi Zavet je potvrđen krvlju Isusa Hrista. Stari Zavet je na ovoj zemlji doživio neuspeh zbog ljudske slabosti, ali Novi Zavet doživjet će uspeh pomoću Duha Svetoga koji će ovo uzdići i proslaviti. Šta da kažemo na kraju? Hoćemo li grešiti? Što kaže Pavle, kada imamo blagodat Božju? Ne, nipošto. Bog, draga moje braće i sestre, u velikoj ljubavi je umro za svakoga od nas. On nas ljubi. I njemu je stalo do našeg spasenja.
Da li smo spašeni? Ili nismo? Imali sumnje? Ako sumnjaš, to znači da još uvijek ne veruješ dovoljno. To znači da se oslanjaš na neka svoja djela pa vidiš da nisi dobar. To znači da još uvijek gledaš u talas. Gledajte u Isusa. Sjećate se prve vizije Ellen White. Videla je jednu usku stazu koja se pružala visoko iznad ovog svijeta. Tom stazom putuje adventni narod u sveti grad. Na početku staze nalazi se Isus, koji bi podizao desnicu kada bi se narod umorio i onda bi k novom svetlošću hrabrio i oni bi išli napred. Ali bili su oni koji su gledali levo ili desno. Ispred njih gubila bi se svetlost i oni bi popadali u mračni i zli svet. Dragi moj brate i dragi moj prijatelji, pogledaj napred. Na početku staze nalazi se Hristos koji želi danas da nas obasja svojom svetlošću, svojom istinom. Koji želi da nas ohrabri da nastavimo put dalje. Još malo, vrlo malo. I nećete slušati dosadne propovednike. Slušat ćete Isusa Hrista i imat ćemo priliku da budemo s njim na nebu. Ne jedan dan, ne jednu subotu, nego su u večnost. A ja jedva to čekam. A vi? Neka Bog da budemo gore svi zajedno. Amin.